Marija. Dobar dan. Dobar dan. Šta da ti kažem najpre? Mene Stara planina vuče. Ja sam neko ko je rođen u gradu, a ovo bogatstvo, sve ovo je za mene nešto što je izazov i meni je žao što imam 73 godine. Ja bi našao negde neko mesto i tu došao. Po tim nekim utiskom, čuo sam dosta toga, uslovno dosta toga, mada malo pre smo razgovarali, čuo sam tako malo o tebi, tvom suprugu i dolasku ovde. Vi ste osvojili jedan prostor koji smo mi očekivali da neko drugi osvoji. Zašto ste došli? Pa, pre svega, takvu najavu Staroj planini normalno je da treba da kaže neko ko iz ovih krajeva sa tom dubinom koju ste vi rekli. Mi smo zapravo samo blagosloveni tek 2 godine da uživamo u toj vašoj Staroj planini i nas je obuzela skroz. Mi smo dolazili u prirodu. Nismo uopšte znali gde dolazimo, nismo uopšte znali da li dolazimo na Staru planinu. Tražili smo mesto pod nebom koje će da bude zdravo, gde možemo da se bavimo poljoprivredom i gde će biti zdrav ambijent za odrastanje naše dece. To su bili pokretači da dođemo u prirodu i s obzirom da ni ja ni suprug nismo iz ovih krajeva, tražili smo tako neko mesto. I pod nekim kontaktima ljudi, preporukama, poznanstvima i sve, došli smo do Stare planine. Ko reče Stara planina? Pa reče Stara planina, rekoše mnogi, ali Stara planina je veliki pojam, znači Stara planina je, kao što znate, i ovaj deo, i bugarski deo, i Knjaževac, i mi smo znali da je Stara planina izvor lekovit, da je najzdravija, mi smo zapravo tražili najzdraviji ambijent, zdravi ambijent gde možete nešto da radite, hteli smo se bavimo poljoprivredom, i da je zdrav ambijent što se tiče pojmova voda, vazduh, da je opet i negde blizu grada. I tako smo došli do ovoga dela Stare planine, gde smo se locirali i tražili smo zapravo u tom trenutku moment kad smo se već doselili gde bi mogli i kako da se bavimo poljoprivredom. Nismo maštali da ćemo da postanemo ponosni vlasnici jedne ovakve farme i jedne ovolike farme, pre svega zato što naše ambicije su bile značajno manje. Pre svega nismo imali znanje stočarstvu i mislili smo da nismo ništa. Samo ste voleli jagnjetinu. Ne baš naprotiv. Prva neke naše ljubav su bile kozice. I moj suprug i ja smo godinama unazad istraživali kozarstvo i sisteme gajenja i to je bila neka naša prva ideja, da se mi bavimo zapravo kozarstvom. Međutim, došli smo u jedan ambijent i tražili smo, eto, našli smo te neke objekte, dosta je bilo to teško doći prvo do bivših vlasnika, do cele situacije koja od stečaja nije bila baš kako treba. Srpska rabota. Jeste, tu smo imali neopisive papirološke, birokratske, emotivne probleme da pre svega se to pravno reguliše, ali uspeli smo da to rešimo i onda kada smo došli nekako krenuli smo objekat po objekat i najveća žal je bila da vi dođete u ovčarski kraj da se ne bavite ovčarstvom. Znači, to je nama bilo onako pre svega veliko iskušenje, veliki izazov, jer tamo smo nešto naučili o kozama, sad odjedno treba da naučimo ovcama, već ste tu, nema nazad. I ovca kao životinja, kada smo ušli pre svega u štalu među njih, je to krenulo je tako, direktno. Znači, vi ne možete da učite iz knjige kada imate već ovce oko vas. I osvojila nas je. Prosto je bila životinja koja vam toliko daje. Mislim, ne samo što je mekana, mila, što smiruje, nego je stvarno ovca gde vi provedete sat u štali i još te ne osjećate nikakav... Izvini, mene moj ovca asocira na majku. Kad vidim ovcu, ja sjetim svoje majke. Neka plemenitost, nešto što izbija iz nje. Onda dolazi jagnje, dolazi briga. Evo, samo sam te tu da ti kažem na što me asocira ovcu. Nas je asocirala na dete, ne znam, nas je ovca asocirala na nevinost. Jednostavno nekako taj pogled, taj zvuk zvona kad se ona kreće i ta neka
milina, to taj mir koji vi, koliko god da ste nervozni, negativni, koliko god da ste pokisli ili se došli iz nekog ambijenta, kad uđete među njih, smire vas. I to je za nas bio sigurni znak, a onda smo dosta uložili istraživanja celog ovoga kraja, pričali sa ljudima, starosedeocima, sa ljudima koji su nosili ovu farmu, sa bivšim direktorima, sa stručnom službom, sa gospodinom Goranom Popovićem, sa svima ljudima koji su ovaj kraj i ovčarstvo znaju mnogo, daleko bolje od nas. Savetovali smo se i videli da ona nije samo lepa, mila, nego ona vredna životinja. Ona je vredna u svakom smislu. I ekonomski, istorijski, i tradicionalno, i vrijedna za ovaj, za ovaj kraj. Tako da je odluka da se bavimo ovčarstvom bila došla prirodno. Bila je kao jedan na jedan, nema dalje.